Dobro jutro, pozdrav tebi i našim gledalcima. Javljamo se iz službe kućne nege Doma zdravlja. Sa nama je načelnica dr. Jasmina Simović. Danas, dakle, govorimo o radu ove službe. Znamo da oni imaju puno posla. Želimo im najprije dobro jutro. Dobro jutro, hvala lepo što ste došli ovog puta kod nas u goste. Da, pa vi ste uvijek naš dragi gost u studiju, ovoga puta znači radimo uključenje iz vaše službe. Ima li posla za zaposlene u ovoj službi? Naravno da uvek ima posla, mi imamo uvek potrebe za rad, naši sugrađani imaju potrebe za našim uslugama, tako da smo mi spremni uvek naša kola. Zimski teren je već pripremljen, znači zimske gume, tu su tečnosti sve pripremljene, antifriz, tako da mogu da krenu na teren u svakom trenutku, neće nas sneg iznenaditi kao što se dešava nekada ranije. Koliko ova služba, da kažemo, ima ukupno radnika? I znamo da je to kadrovski problem postoji već godinama, pošto nema zapošljavanja u javnom sektoru. Pa dobro, ima nas 11, od tih 11 dva su lekara, a ostalo su tehničari koji pružaju usluge na terenu. Neki daju ampuliranu terapiju, a ovi ostali učestvuju zajedno sa lekarom u kućnim posetama. Naši lekari planiraju kućne posete unapred, znači mi imamo dnevno od 6 do 8 kućnih poseta, pri čemu to se, znači, javljaju se pacijenti po dogovoru, pošto imamo veliki broj pacijenata, ranije ovde je bilo 6 lekara, sada smo 2, tako da nemamo mogućnosti da pružimo baš onako kvalitetnu uslugu, pa se dogovaramo da kad je neophodno pacijentu, mi onda posebno tada odlazimo u kućne posete. Da li se pravi lista prioriteta? Pa mi nemamo prioritetnu listu. U suštini mi pacijente koji su onkološki, za njih nema čekanja uglavnom još istog ili eventualno sutra dan obiđemo pacijente kada traže posetu. A redovne kućne posete, to je kada idemo u tom delu grada, onda svratimo i obiđemo i pacijente koji stanuju tu blizu ako već posećujemo nekog tu. Da objasnimo taj terenski rad. Dakle, prvo poziv vašoj službi, pa onda znači vi procenjujete gde ćete ići, ili tako? Da. Pa onda procenjujemo prioritete, da li ćemo odmah istog dana ili sutra dana, ali trudimo se uglavnom kad se jave da u roku od 2-3 dana obiđemo pacijente. Naravno, ako on ima temperaturu, ako ima bolove, ako ima mučnine, onda se trudimo da dođemo još istog dana ili eventualno sutra, ali damo savet šta mogu da urade dok ne dođe lekar. Kakve saradnje sa ostalim, da kažemo, službama doma zdravlja? Znamo da ste upućeni, odnosno ne vi kao služba, ali i vaši pacijenti. Pa trudimo se da bude dobra saradnja, komunikacija je solidna, mi imamo naše službene telefone gde smo umreženi, sa našim kolegama sarađujemo kad imaju neke neophodne nedoumice, da li nešto da se radi ili ne uradi na terenu, oni nas konsultuju, konsultujemo i mi njih ako nešto nemamo, jer sad je kraj godine, pa dešava se da mnoge ampule, odnosno da mnogi lekovi ne postoje u našoj apoteci, odnosno nisu nabavljeni, jer treba sad da se raspisuje novi tender, sve iz početka, i onda zbog toga možda je nestašica, ali tamo od nove godine bi trebalo da bude sve po starom. Da, i kako stići svuda u pravom trenutku, pošto znamo da je grad Pirot po prostranstvu treća opština u Srbiji, dosta, da kažemo, razuđeno područje, ima puno sela, puno ljudi živi, znači, u ovim selima. Pa, da vam kažem, mi stižemo, naravno, koliko možemo, trudimo se, a to je sa nama i hitna služba, ono što mi ne možemo da postignemo, oni otidu i završe, a eventualno pacijenta stave u kola pa dovezu u opštu medicinu pa završi pregled. Hvala lepo. Eto, Marija, čuli smo dr. Jasminu Simović, načelnicu službe kućne nege Doma zdravlja, govorili smo o radu ove službe, zaista je taj problem koji mi stalno potenciramo, to famozna uredba o zabrani zapošljavanja se odražava i na rad na neki način ove službe. Nekada je od ove službe, kao što ste čuli, dr. Simović radilo 6 lekara, sad radi samo 2 lekara, tako da je zaista postoji potreba, ali o tome naravno ne odlučuje Dom zdravlja, niti ova služba već odlučuje resorno ministarstvo. Toliko ovog jutra iz službe kućne nege Doma zdravlja.